Bleh. Kiša, ljudi, mokro je, sedi na mokroj klupi. Kameru sam stavio preko puta, na klupu preko puta sebe i ima kesu preko nje. Slikat ću je ovaj telefonom pa ću vam pustiti sliku tu. Nema ljudi, to je moje omiljeno vreme, koliko god da je sati. I danas sam imao neki težak dan, pa sam čisto htio pokažem sebi da mogu i u ponoć da snimim klip, evo, za 15 minuta dajem sebi. Tako da, hajmo. Ok, proverio sam definitivno da li je izvodljivo, da li se vidim i da li se čujem. Sve je super. Mislim da ste do sad provalili da nisam najhajpovaniji lik na ovom YouTube-u. Vuk Karadžić se prevrće u grobu. Najhajpovaniji. Hoću reći, dosta vas verovatno zna da moje klipove možete gledati na onoj duploj brzini. To sigurno ne možemo reći za ovog lika. I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan. I ovo sam klipa, kao što vidite, danas smo ovde u bazu. Znači, dođite sa mnom, stavit ću na Instagramu storije gdje ćete vi moći da glasite. I pozdrav svima ljudi, moj ime je Nikola. I danas evo nas ljudi, kao što vidite, sad ima odnele klubi u parku. Pričat ćemo, ne znam ja čemu, ali budite tu, lakše će subscribe. Koji car. Video za Dušana Petrovića je na njegovom kanalu. Tako sam završio svoj prošli vlog. Ono kraj kad izađem iz kola, nikad ne znate ko može vam se javiti sljedeći. Dušan Petrović. Dobro je ispalo, baš sam srećan. Hajde pogledamo malo to. Oči su mi bele, duša mi je mat. Buba mi je kum, džala mi je brat. Da mi je neko rekao da ću ovu pesmu iskoristiti za neki B-roll, rekao bi mu Miki... Ali eto, desilo se. Šta sam rekao, 15 minuta, a? Slušaj ovo. Da, ovo se upravo desilo. Tamo su klupe, a moj auto je na ovoj strani ulice, na ovoj drugoj, gdje je trafik. I pošto mi je crkla baterija u ovom mikrofonu u sred rečenice, pričao sam u stvari još jedno 10 minuta i tako sam posle provalio da se ništa nije snimilo, pokušao sam da pređem ulicu do auta i morao sam da prođem kroz ovu bujicu, znači noge su mi toliko mokre. I to sam prešao tamo dole, jer nisam provalio gdje je ovo puklo. E onda sam sad u povratku išao onuda, znači iza onih kola, tu iza trafike. I tamo sam teo da pređem sad ovdje gdje nije toliko mokro. I startao me, brate, jedan pijani lik koji me prati na Instagramu. Ali ne znam da me prati, nego kad sam ga kucao, meni je stajalo ono kao follow back. Pošto ja njega ne pratim, jel tako? Ja sam kao influencer, pratim me 20k, ja pratim 1000 ljudi. Šalim se ljudi, naravno, ovo je sve sad mnogo smješno. I bukvalno sam liku opalio fotku ispoje kao Michael Jackson, sad ću pustim tu fotku ovdje, znači ne vjerujem šta se desilo. A lik je lud, pristano sad, kaže mi, a šta radiš ovako, kaže, a s kim si radio, si radio s nekim ozbiljnim? Tako da, pozdrav za tebe, vrate, zaboravio sam sad kako se zoveš, ali kad dođem kući, vidjet ću na Instagramu, u svakom slučaju, BG011 i imam content za vlog. Ovo je da jaja. Idemo nazad na klup. Problem je što je i ovdje, ja mislim... Fuck. Ljudi, sedim u govnima na ovoj klupi, koja su sad mokre jer ponovo pada kiša. Nogi su mi mokre, pakao. Gdje smo stali? Hoću da podržim moju djevojku Katarinu, koja je napravila svoju online prodavnicu. Znači, ono, 21. vek, what a fun time to be alive. Napravila je svoju online prodavnicu za Lightroom presete. To su oni kao filteri za fotografije. Inače, ko do sad nije provalio, a prati me na Instagramu, ja sa fotkama nemam veze, to je sve Katarina, ja samo radim video. Tako da, ko hoće da podrži brata, prvi link u opisu profila, Katarinin online shop. A sad pogledajte reklamu koju smo napravili za te njene presete i koju ćemo da sponzorišemo na Instagramu, kako bi, nadamo se, došli do nekih prodaja. Ali smo zavozili ovaj video. Ne znam da li se vidi koliko zapravo pada kiša. Moja kamera je water resistant, ali nije waterproof. Šta to znači? Otporna je na kapljice vode, ali nije na
potapanje u vodu, što je logično. Šalim se, vjerojatno nije otporno ni na ovo. Moram da završavam klip, a nisam rekao zašto mi treba vaša pomoć. Jo, idem po kesu. Idemo do auta po novu kesu, ako je imam. Jo, moguće da se ovo desi, brate, ovako rano. Pogledajte ovo. Čo, potencijalno najbolji vlog u životu. The hype is real. I poru sveme ljudi, moj ima Nikola, i da većem video, gledajte koliko su mi mokre noge. Što se kaže, šiklja na sve strane. Znači ovde je epicentar, ali šta je dovelo do uzroka, na to nemam odgovor. Ok, koji put već ovo radim, nadam se, exposure, bam bam, to je to. Stavljam ovu kesu na kameru i nastavljam vlog. Nazad na govnom u klub. Joj, kad dođem kući, moram sve sa sebe da bacim, moram da se kupam. Mokre su mi noge, paka. Treba mi vaša pomoć. Imam plan da se od januara dosta aktiviram na svojim mrežama. To su YouTube i Patreon, koji u mom slučaju treba da rade u sinergiji. Sinergija, baki, idemo rečnik. Uštamo već. Treba raditi u sinergiji, što znači da na YouTube-u želim da imam neku srž svega, a na Patreonu ko želi da me dodatno podrži, može nešto i da nauči o svemu ovome što ja radim, a to je snimanje i editovanje, jel tako? Problemi oko toga su sledeći. Ne vidim sebe kao neki tutorial kanal i više bih voleo da na tom Patreonu onako kroz praksu pokazujem vama kako ja pravim neke videe, kako pravim fotike sa Katarinom i tako dalje. Ali problem je što kod nas, u Srbiji, ne postoji veliki community za to. I ne vjerujem da ima puno vas koji već imate kameru, koji bi jednostavno mogli da ispratite video, na primjer, kako pravim cinematic video. Cinematic je ono što kao potiče na film. Jer džaba ja da napravim kako pravim cinematic video i da onako zdravo zagotovo vama pričam o nekim stvarima, a da vi ne znate bukvalno šta je kamera. I onda sam rešio da bukvalno utabam stazu, i moram da krenem od nule. Znači, prvi klip na mom Patreonu bi trebao da bude bukvalno šta je kamera i kako se koristi. Podešavanja, bla bla bla. Ali za taj video treba se sedne i da se to isplanira i da se to lepo napravi. A ja nemam baš puno vremena. Tako da, moj neki predlog za celu tu mrežu Patreon bi bio sledeći. Ja bih voleo da jednog dana taj Patreon stvarno bude mesto gde neko od apsolutnog početnika, pratit ćete moje klipove, može da dođe do nekog pristojnog nivoa. Znači, da bukvalno imate prvi video koji vas uči osnove i da onda napredujete dalje. Baš sad pada kiša, sad sam malo i nervozan. A u isto vreme želim da krenem sa Patreonom. Jedna zanimljiva stvar, Patreon vama skida novac svakog prvog u mesecu. Znači, suludo je da se pretplatite na moj Patreon, recimo 28. novembra i da vam onda skine tad i ponovo 1. decembra. Ne, zato i snijem moj klip ranije, jer hoću da od 1. decembra već polako startujemo. Ali, ko treba se prijavi 1. decembra? 1. decembra treba se prijave ljudi koji isključivo mene podržavaju, vole ovo što ja radim, pišu mi poruke na Instagramu itd. Ljudi koji su ikad poželeli možda da me podrže, sada to mogu da urade, jer cena na Patreonu nije velika. Ne znam, kao kafa u kafiću. Kafa u centru grada. Kafa u centru, centra, centralni kafić, ono centralni sto, e dve kafe u takvom kafiću. Toliko prilike košta Patreon. Tako da nije skupo, ali ne mogu da obećam da će od 1. decembra klipovi biti napravljeni, kažem, od nule. Neće. Recimo, možda prve nedelje decembra izbacim dva videa kako raditi ovaj efekat u premijeru. To je video koji mogu da uradim za, recimo, sat vremena. I sad, neko ko ne zna šta je premijer, taj video mu ne znači puno. To je upravo to što pokušavam da vas pitam, da mi pomognete. Doći će i video o programu, znači o premijeru, osnove programa, kako ga skinuti i sve. Ali taj video mi je teži da ga napravim, pa ću ga možda napraviti u januaru. A sad u decembru, mogu recimo da izdvojim jedan efekat i da kažem kako se pravi taj efekat. Ili recimo nešto oko snimanja. Kako snimiti to i to bez da vas učim osnove. Znači, taj video može da koristi nekom ko već zna, ali neko ko ne zna ništa, njemu realno treba neki
neki početnički video. Svakako ti moji videi mogu da vas motivišu da na nekim drugim stranim YouTube kanalima nađete upravo osnove, jer ja neću da vas lažem da na YouTube-u ne postoji ništa, naravno postoji sve, ali bi ja nekako volio da jednog dana bukvalno sve što vam treba postoji upravo na mom Patreonu. Voleo bih da mi pišete dole u komentarima da li iko uopšte zainteresan za ovo, da li biste me podržavali tamo. Jednostavno, kogod voli ili gleda moj sadržaj, tamo će stvarno imati priliku da gleda. Znači, minimum nekih 10 klipova mesečno će ići na Patreon. Imaću neka dva paketa. Dva će biti, po dva videa nedeljno će biti u tom nekom slabijem paketu, a bit će jači paket. Vidjet ću još koliko će to da košta. Tu ću stvarno da dajem vrednost koju ne daje svako. To će biti sirov, behind the scenes. Znači, zvaću neki drugara da mi pomažu, da me snimaju dok ja radim videe za klijent. Znači, bukvalno uzmemo neki GoPro i snimamo sve. Možda bude video i od sat vremena i od dva sata, bez nekog edita. Čisto da vidite kako se na licu mesta u pravoj situaciji radi posao za nekog klijenta. To stvarno ima veliku vrednost. Ja to nisam imao kad sam počinjao. Bukvalno da vidite kako ono rešavamo neke probleme koji nastaju u hodu, kako se ponašam sa ljudima, na primjer snimamo restoran, to bude 15 ljudi, vlasnik restorana koji gleda šta radite. Znači, sve to želim da prenesem, to stvarno vredi. I sutra kad budete imali svoj prvi posao, mnogo će vam značiti ti klipovi, nećete imati tremu kao što sam imao ja na svom prvom poslu, nisam znao gde bijem. Tako da, to će biti ta dva paketa. U tom jačem paketu, pa sigurno od bar dva klipa mesečno će biti ti sirovi behind the scenes. I naravno, ko se pretplati na jači paket imaće pristup i on slabijem, a u slabijem paketu će biti ti neki kao tutoriali. Mada nikad ne želim baš da radim neke tutoriale, lično je meni to dosadno. Sve želim da vas učim kroz praksu, ali sam svestan da će par videa morati da bude. Naravno, ko želi to od mene da nauči, pošto opet kažem, sve imate na YouTube-u. Par videa će morati da bude kao tutorial i snimit ću ih, ali od januara, kada se malo više posvetim svojim mrežama, jer sad u decembru mora se radi, mora se hasluje. Ljudi, puštam još jedan video koji sam napravio za ovog dečka Vuka, za Noko. Malo eto da vas motivišem za taj Patreon, da naučite da snimate, malo opet kažem, nisam ni ja ništa posebno, sve sam naučio sam. Puštam video za Vuka i odjavljam ovaj video. Brate, idem kući sada montiram, mislim da mi nema spavanja večeras, moram i Dušanu da izvedete novi klip. Yeah.